jasno da znaš gde hoćeš da dođeš, da kad dostigneš to, kad budeš da prepoliš. Drugo, ambicije, treba biti ambiciozan, treba postaviti metu, dostigu si jednu postavu, drugu, to nije. Ovaj, to se sam dobao za nekog ambicija, da želim da hoće da postavi metu. A naše limite mi ne poznaje, ne znamo, ne možemo da odgovorimo, niti nam neko može. A možemo i sad da pomeramo. Možemo, tako kaže, nismo što kaže, čovek je, mislim, no, nadljivka životinja, ali mislim, kaže, ljivka životinja, ne poznamo svoje ljivke. Znači, neko ja mislim da, da moja, ja mogu da ostaje raviš, ono, ili neko ti kaže, ti ne možeš. O, rado može da se postoji mnogo, mnogo, mnogo više, pa izopi rad. I razlika, ja verujem i to, da sad je rad, među vrhunskog sportiste, to je za njega izuzetno veliki trener i 10.000 časova. Među mnogo dobrih profesionalca stoji izuzetno stručnjak kao trener i 7.500 časova rada. Između dobrih profesionalca stoji izuzetan stručnjak trener i 5.000 sati. Znači, samo su to rada. Ja moram ljubiti to tako da moraš biti dobro slušnjaka, trenera i moraš mene da ćeš.